sad ćete vidjeti šta je on to kupio od YouTube-a. Viđaj, sine, ti momčo piša po sirotinji. Ovo je Mercedes klase. Plači, sirotinjo. Jutros je moji pet komšija pomrlo kad su sine vidli šta je omčo dočerao pred kuću. Čak su jednom oči ispale. Danas mi je meca tražio 1.500 eura, trebalo mu za operaciju. Reko, meca, ne mogu. Nek sam ja sebi kupio felge. A ti umri, brate. Održi malo siće, kad najđe ova niđa klasa, što radi u Evropi, što se šugaju tamo za 2-3 hiljade eura, da im baci omču koju stoju. Ovaj mi zadnji sit služi za oplodnju žena što i muževi ne mogu zadovoljiti. Sine, litra ulja iz ovoga motora je skuplja od pišljive litre vaše krvi. Ojoj, sine, diže vam se pritisak kad vidite ovu totalnu budalu da je kupio auto od vaših klikova. Kliknite taj dislike, bit će vam lakše, sine. Žene kad vide ovu moju facu u Mercedesu doživljavaju organizam. Zamolio bi ove punije žene preko 80 kila da mi se ne baciju na Mercedesa, da se bace pod Mercedesa. Mogu sam bolje gume staviti na auto. Alo, klošar! Smo pro auto! Ma nisam! Nemoj, molim te, stavljati ovo u video. Nemoj da mi se narod smije i da me narod bruka. Ako vam se sviđa ova moja kajla, čista tozla, pretplatite se na kanal.